Mi smo kao socijalno odgovorna vlast na čelu sa našom koalicijom doneli odluku da imamo tri stuba na koje će počivati ova vladajuća garnitura. To je pre svega briga o socijalno najugroženim delovima stanovništva. Broj dva je da pre svega sačuvamo u ovim teškim vremenima sve ljude koji posao imaju i da uz velike napore uspemo i u saradnji sa vladom Republike Srbije uspemo da obezbedimo našim sugrađanima otvaranje novih radnih mesta. I treća, ali ne manje važna od ove dve kategorije je infrastruktura. Infrastruktura, ja mislim da ovde u ovoj ulici nikada nije rađena, ovde asfalt nikad nije postao i mislim da je sramota da u 21. veku mi imamo još ulicu u Smederevskoj Palanci. Naravno da smo rešili problem u ovom delu grada, u Vinogradskoj ulici, ali takođe nismo rešili sve probleme u prethodnom periodu, postoje još ulica, postoje još problema. Mi ćemo u narednih nekoliko dana asfaltirati ulice, pre svega kod Opeke, jer je to naselje zaista pohabano prolazom velikih i teških kamiona, ali ne možemo te uslove dati preduzeću jer bi ostali radnici bez posla i morali smo mi kao lokalna samouprava da rešimo te probleme. Do kraja godine ćemo asfaltirati otprilike oko 4 kilometra asfalta. Svakog dana imamo zahteve za nasipanje puteva jer su putevi zaista katastrofa, pogotovo seoski putevi, tako da izlazimo građanima u susret. To su realne potrebe i u skladu sa tom infrastrukturom uradili smo prethodnom mandatu i prethodnom vremenskom periodu i fabriku vode koja je najveća investicija u bilo kojoj lokalnoj samoupravi, gasifikacija celokupne teritorije opštine kompletno urađena, tako da nam ostaje još samo jedan od gorućih problema, to je kanalizaciona mreža. U saradnji smo sa raznim ministarstvima, imamo isplanirane sve projekte i aplicirali smo u fondu Evropske unije i Evropske investicione banke da nam odobre sredstva, kao što su nam odobrili sredstva za izgradnju fabrike vode i za kanalizacionu mrežu. Mislim da će Palanka sa tim problemima koje smo rešili, koje ćemo rešiti, biti celokupno infrastrukturno pokrivena. Ja moram da kažem da zaista ulažem velike napore, ali nisam ja samo taj koji je odgovoran, pošto ja često dajem izjave za medije jer mi je takva posao, ali nisam ja samo odgovoran za sve ovo što se dobro dešava, a i za ono što se loše dešava u Smederevskoj Palanci. Pre svega bih se zahvalio svom zameniku i predsedniku Socijalističke partije Petru Jeliću, jer sam siguran da bez tih dobrih odnosa SPS i Demokratske stranke sigurno ne bi bilo ništa od toga realizovano, i zahvaljujem se drugim koalicijnim partnerima. Oni su došli kao grupa građana i ukazali na problem. Ja sam odmah došao da vidim, zaista ulica katastrofalna, nikad ovde nije postoji asfalt, što mislim da je stalno apsurdno, ima puno dece, ne mogu deci ići u školu i taj problem smo uspeli da rešimo i ja sam zaista danas presrećan, jer kad imate problem, rešite ga, to je zadovoljstvo u ovom poslu, a niste baš često tako zadovoljni, probleme koji se ne mogu rešiti ili ne zavise samo od nas. Ali još jedno moram da napomenem da je dobra saradnja i dobar koalicioni kapacitet preduslov da bilo koji investitor dođe, da se bilo koji projekat ostvari, da jedni drugima ne podmećemo noge, jer mi smo ovde izabrani od naših građana. Građani su nam dali poverenje. Ja bih se stvarno pre svega zahvalio svom zameniku i Socijalističkoj partiji Srbije na odgovornom ponašanju, jer znam da imamo takvo ponašanje prema njima, i SPU i URS-u na dobroj saradnji. Zahvalan sam, presrećan sam što se ovo radi ovako. Ja sam išao, kupio sam potpise, išao sam kod predsednika. Molili smo da gledali nas da se uradi, stvarno hvala. Nemam reči, zahvaljujem se u ime svih građana Vinogradske ulice, svi su prezadovoljni. E sad, ima naši ljudi, znate, no, pa što nije ovo išlo do ovde, pa što nije ono do ovde, ali sve u svemu je super.